ragazzi, ciao signore, danas igramo parkour. Moj strat, ok. Aha, F5. Idemo na prvi challenge. Šta sad? What the fuck? What the potak? Time, bla bla bla, looks best start time. Šta? Aha, ovo je ako ćemo. Na vrijeme. Na vrijeme, rađo. Ok. Challenge 1. Ok. Levels, bla bla bla, challenge 1. Ok, ja mislim da se ovdje ide, yes. Tu. Tu. Bot sam. Ne! Mene ide ovaj parkour nikako. Čekaj, sam nešto da uradim. Tako. Ok, idemo sada. Parkour master. Abdullah Džankić. Šta ja radim? Ja držim ovo za trčanje umjesto shifta. Opet držim ovo za trčanje. Dobro, samo se izvlačim. Ok. Yeah! Cool. Tu. Jej! Idemo jedan od 3, fuck, mrzim ja velo ovo treba. Šta ti igraš, Isu? Jel? Igraš Govana? Kakva je to lijepa igra? Jel? Šta si tu igrao? Aha, da. Ja, ljudi. Mi smo s tim sada Coca-Cola challenge, ono sa Mentusom tu. I baš bilo preako, ono. I neće sada da se edituje. Neće da... Aha. Ok. Kako ti kažeš? Tu. Virat, sine. Ok, idem mi preskočiti. Idem ja odmah na 1.5, neki bug, vidit poslije šta je to. Sjel sam parkour pro, sine. Koji idu. Gle sad ovo. Sjel skilla. Opa, sine. To, fu. Jesam sad pretjeruo. Tu. Op. Gdje? Fuck yeah. Yeah, fuck yeah. Jesu, nemoj tu raditi. Nemoj to ne valja raditi ovdje. Da? Kome treba na telefon? Ok, sad ću doći. Ok, ljudi, evo nas ponovimo sam telefonski poziv. Od jednog Dine Berberovića. Veliki pozdrav za njega odmah. Da mi neku igricu šta ja zainstaliram. Već mi čaj jesu, jel tako jesu? Jeste. Tako je. No fuck, ja kliknu, Da, i mi to naplaćujemo 5 maraka. Ja, GTA. Ja cijepam modem na laptop GTA 5 na gigigram. Ja. Da, to je sve caketi. Možda ste čuli, šta ja znam. Aj ponovit ću. Sada jesu rekao. On sad vamo sire na H igra GTA 5 2 GB rama, buraz. To sve, ono. Laptop za djecu. Brzina procesora je 1.8, ono, da ne pričam. Kamo još na H GTA 5, to je. Bože! Hoj! Čabu ihljeve. Gle sada. Parkour pro, andaš derim. Njam. Ja ne znam skočiti u ovom parkouru. Prije sam ga znao sine igrat ko ja balit. Znaš kako ja igram balit? Vidi ovo, ja previše skočim. Sad sam se sjebao malo. Tu. Sada sam tačno onako.
Okej. Je. To te ja pitam, bre! Ovo niko nije vidio. A fuck! Nije ni ovo, jel tako jesu? Ovo niko nije vidio. Jel tako? Je, prešao. Ali ovo je laka mapa. Mislim ova. Ovaj level. Ja. Ovo sam lako prešao. 1 crtica 8. Level 8. Tu. Tako je. Tu. Tu. Yeah. I'm the pro bitches. Buba bako reli. Šarmo opad moji kad sam no. Kako ti to jesu? Ti to znaš da? Jesi konj. Čekaj, sada... Aha, sada sam valjda prešao prvi challenge. Evo ga. Koliko challenge-a ima? 8, jep. Ovo se može završiti na par epizoda. To ćemo završiti kada Jesu nam bude ovdje. Sada gdje ja idem vamo, ja mislim. Ne, da, ovdje. Jest. What the hell? To, fuck. Ja sjećam da sam ja imao bug sa ovom mapom. Došao sam do nekog levela i nije moglo dalje, nešto tako. Nema veze, vidiš. Ako ne bude moglo, nema veze. A, ne. Koji sad? Molim? Fuck, sio, skilla. Opa, Đurđo. Ti rez da sam pro, Isu. Ti pro. Jo. Ti rez da sam pro, molim. To je ovaj bug. Ja ne znam sad otkud ja ovdje. Čekaj. Game mode 1. Ajmo sad prekopat vam. I brate, mene je negdje teleportalo. Ko je ovo? 2, 3, nema veze, igrat ćemo ovdje. Nema veze, igramo kako nam se čefne. Jesam ja u igru, nisam, mislim. A treba ja, mislim, ovaj level sljedeći. Fuck. Mislim. Jesam ja u igru, nisam. Oh yeah! Fuck, pun pučke. A ne. A fuck. Ko nam je danas generalni sponzor, Jesu? Ja, Coca-Cola zbog onog challenge-a, ali smo se sjebali. Ne. Koliko ja uopšte snimam, ne bitno. Nek bude sine 2 sata uploadat ću. Uploadat ću, sam dobro rekao. Zajem se. Prijeći ovaj level, to je to. Ovo chest neki. Dobro sine. Jesam nam spajki. A daj bre, nema više živaca ovo. Moram ići dino, no. Jesi li se na pajkanju? Tako men majka dođe. Jesi li se na pajkanju, sine? Nemoj, jeso, konju. Moram sad opet teleportat. Ti, teleporat. Teleporat. A? Nemam. O nije, brate, onaj lag program što sam skinuo, majke. Nemoj! Ovo je Jesu, sada klik će space, mogu bi ti... Mogu bi ti sine šaku popiti. Ako se može šaka popiti. Okej, sfurao sam se. Fuck yeah, bitch! Nemoj! Sine! Nemoj da te u oko ja odavde gađam. Aha, da jedem prvo, okej.
Što si ti kliberir? Nasilu se smije. Samo da ga zgotivite, ali ja sam ovdje facao tako. Aha! A? Pa nećemo još dok ja ovo završim. Nemoj me dekoncentrisat, sine. Ja ne bombu sine bacio. Vidi ovo, laga ova mapa. Mapa! Tu, je. Ja si pro. Ti pro, nemoj sine da puši šaku u zube. Mogu bi ti... Šta? Ali evo, nešto mi se vam govori, pitaj. Okej. E sada... pogrešna strana. Jesi. Vid mene, jesam. Idemo skočit. Sio sine. Ja mislim da sam ja prnuo, ne vezi. Ala sam konj. Okej. Sad idemo skočiti, ops. Fuck the shit. Opa, cupa, djevojčice, rati vidi mačice, da ne pozelene, djevojčice. Jesu ovdje malo beatboxa? Jesi beatbox, buraz. I ja mogu bolje, oj! Piće mama šta ja radim ovdje. Nemoj! Jel to tvoj parfim? Ja mislim da je moj. Di. A jebim ti mati, ja nemoj mi trošiti parfim. To 100 maraka. Ja sam jednom DVD ovo sve. Da. A šta si mi ti pitao? Okej, ljudi, ja mislim da je to za ovu epizodu. I... Jesu ovdje, osam tu palicu moju. Osam... Prno sada, Okej, ljudi, ja mislim da je to za ovu epizodu. Jedo. Ti, jesu, dođi vam. Čuki. I... Ajde, ćao. Ćao. Ćao! Ej, jesi konj.